Krente. Ovaj bez preljeva. I njen je taj bolji. Dobro, još ja se idem otuširat. Budem ručnike na podu koji inače stavio i... jugice samo bez kosti, da vam spakira. To mi je fala što vas tolke godine služen. Ajde van. Ajmo. Pa ne imamo znali ko je čije. Ajde, izlazi. Ostav to. Izlaz van. Ajde, izlaz van. Oba. Brže.